tebi bio. A još je skupo plaćam ceh. Lutam, ljubim, idem iz greha u greh. Ljubavi nove bojim. To! Što gube teškama svojim. Ajmo! I kaže! Za Zagreb! Rado te se setim, ljubavi stara, jer me svaka nova ljubav razočara, još zabojo. Još o tebi maštam, moje najmilije. Rado te se setim, ljubavi stara, jer me svaka nova ljubav razočara, još zabora vreme, pa me oni mije. Još o tebi maštam, moje najmilije. Pam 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 pam. Malo kolera. Nemoj, molim te, nemoj, molim te. Sjedi tamo na jastuk, nemoj se sa mnom. Ajmo. Ajmo. Ćao Mirko! Ne mogu da žurim u ovim štiklama, već me noge bole, zato što ne stojim. Da? Ne mogu ja ovo, Mirko. Ja sam bila... Sad baš pričam sa Pešiškom. Kad usporedim svoju bivšu vezu i ovo, to je katastrofa. Ne mogu ja. Ja volim jednog čovjeka i to je to. Ja sam napravila dvije ogromne greške. Ja sam mislila da mogu krenuti... Dobro, što? Nije tu ništa greška, upravo to, probala sam. Bre, ja se ovdje nerviram zbog njega što on tu pije loče. To je on, ja njega ne mogu promijeniti, to je on. To je Filip Đukić i to je to. Ja sam mislila da mogu, ne mogu. Ne mogu. Ne možemo nikoga da menjamo. Nikog ne možemo da menjamo, 32 godine čovjeku. On je takav. On je takav. Ja se bez veze nerviram, stresiram. Dođe da raskidaš, šta? Jednostavno ne mogu. Ja znam koliko sam ja voljena bila te 4 godine. Ja sam... Sad baš vraćam uspomene sa Jelenom. To se ne može mjeriti s ničim, ničim. Jednostavno džabe što ja krećem dalje kad... Me treba pa ja... Pa šta je, hoćeš da raskidaš ili? Da, ja sam raskinula s njim. Ja sam raskinula s njim već prije mjeseca i nešto dana. Nego jednostavno, znaš, ono... Naravno da mi je stalo do njega, javile su mi se emocije. Provedeš se mi s 24 sata. On je predobar je prema meni. Predobar, ne može se uporediti sa, na primjer, Stefanom. Ne može. Predobar je prema meni, pružao mi maksimalnu pažnju, okupiran je. Samo mene voli, on mene voli. I to mene nekako, kada ti kažem, to je mene kupilo kod njega. Promijenio se to vrijeme dok je bio samo, promijenio se skroz, nije pio, ponašao se onako, onako u skladu sa mnom, mogu me pratiti. Sada više ne može, popustio je, ne može više. I to jednostavno mene, kada ti kažem, vade me iz vinkle, razumiješ, ali kad... Meni treba muškarac stabilan, jak, onakav kakvog sam imala. To je to.
I uopće ne želim više da se opterećem. Dok ne nađem takvog nekog kog ću takvog zavoljeti, uopće neću ni pokušavati ništa drugo. Glupa sam uopće što sam mislila da mogu dalje. Što sam mislila da mogu naći boljeg, kad ne mogu. Ne može bolje od Marinka, nikad ne može. Ne može i neće nikad ni moći. To je to. Ali jebi ga, on je krenio dalje, on ima novu djevojku. I ja kad izađem van, dok god ga ne prevolim, neću nikakve druge veze kretati, to je to. Pozabavit ću se sa sobom, svojim zdravljem, svojom karijerom, sobom. To je najpametnije. Ti pomisliš na svoju bivšu ženu? A? Pomisliš na svoju ženu? Ma ja. Ne? Znam da jesi kad si ona bio na početku. Ne, tad sam da, zato što je sve bilo sveže, ali sam se ovdje oporavio od toga. Ja sam mislila da sam se oporavila, ali nisam. Mislim, dobro, znaš šta, ja ne znam koji je biše razlog raskida. Moj i njegov posao. To je pa jebi ga, to nije prestanak pa emocija nije, ili prevara naravno. Ili, znaš. Bila je ljubav vijeka u Zagrebu, svi su nas gledali kao savršen par. Nikad nismo bili odvojeni, bukvalno, vjerujem je... Mirko, nikad, mi smo živjeli skupa. Gdje je on, tu sam ja. Na posljednjim sastancima ja sam s njim. U trgovini ja sam s njim. Bilo gdje god je on, ja sam s njim. Kapiraš što je bilo ono, bili smo vezani ko pupčanom vrpcom. Nikad se nismo svađali, nego jednostavno posao nas je. Dobro, postoji opcija za neko pomirenje. Jok, bre, ja ne bi ušla ovdje da on nije našao novu djevojku. On je našao novu djevojku, a tri dana prije je bio samo na ručku. Znači, u srijedu je bio samo na ručku, u petak je bio s njom u drugoj državi. Razumiješ, on mene slomio mi srce. Ja sam dobila ponudu za Zadrugu, uletala sam u Zadrugu. Bukvalno sam bježala sam od realnosti, bježala sam od toga sam bježala. I ušla sam ovdje i mislila sam ono u revoltu. Ovo je njegova pjesma, Crni sin. To je pušta dok je bio s njom. Se vratim. Uplakana čeka mati, ni sin greh me prati. I ja kad sam vidjela da je s njom, ja tebi ne mogu opisati tu bol. Bukvalno kao ona fizička bol, kao da me neko ubo direktno u srce, tak sam se osjećala. Dobila sam ponudu ovdje i potpisala ugovor i nazvala sam ga i rekla sam neće me biti. Slagala sam ga, rekla sam neće me biti 2 mjeseca. Već me nema 10 mjeseci. Ja sam mislila iskreno da ću biti ovdje 2 mjeseca. Nisam mislila da iko može da glasa za mene. Tko sam ja, Iva Grgurić, niko i ništa, bre, došla iz druge države. Baš će neko glasa za mene. Nisam mislila da ću ostati ovoliko dugo. Na kraj pameti mi je da ja se borim za neki plasman. Za nikakav plasman i meni nije bilo u cilju da se borim, nego sam da pobjegnem. I mislila sam da mogu. Ušla sam... Znaš ono, on je krenio dalje, ja sam mislila da mogu i ja. U nekom revoltu sam zapravo krenula i ja dalje. Svidio mi se Stefan, nije bilo to. Kao što ni i Pešićka. Evo, sada mi ispričala da je raskinula prošle godine u januaru. Ja sam u maju. Ona u januaru krenula je sa Stefanom nakon 2-3 mjeseca. Isto to nije bilo to. Isto tako i ja. Raskinula sam u maju, u septembru sam krenula, ne u septembru, nego... Koji mi se poslije septembra? Oktobra. U oktobru sam krenula sa Stefanom. Ne možeš, razumiješ? Ne možeš, jednostavno ne možeš. Kad te nešto veže za jednu osobu, ne možeš. Zajebala sam se drugi puta, ne možeš. Priznala sam tom drugom. Pa baš sam mu rekla iskreno, bila sam iskrena prema njemu, priznala sam. Razumiješ, nisam ga... Ne možeš. Kad ti nekom drugom srce pripada, džaba pokušavaš ići dalje. Džaba otvaram novu stranicu u knjizi kada je prazno. A kemijska mi ne radi. Ne znam, ja sam nastavio dalje, znaš. Dobro, ti si nastavio dalje kada... Ja ti kažem, već si vidio da nema razloga da se boriš. Ma ne. Ja sam propatio dosta.
znam da jesi. I onda sam se ovde očistio i onda sam izašao napolje i stvarno uzao život u svoje ruke. Ja mislim da tebi mnogo pomoglo i to što si ti rekao ovde javno o svemu. Da, da, ali generalno, ne znam kako ti objasnim, meni je reality kao reality puno pomogao. Pa je pomogao i meni. Ta izolacija, to što sam sklonio od... bio od ljudi koji su moji ljudi, znaš. I koji će potencirati tu priču koju će te nositi. Da, zato što bi se stalno nešto pričalo, vraćalo, znaš. Da. Onda, čuo sam, znaš, samo ti drobe bez veze. To je to. Znaš, okej, tebi to u nekom trenutku znači, onda počne ti smeta jer prestane da ti znači. Ja sam posle raskida morala deaktivirati Instagram. Meni to dolazilo, naručuje sad u makarani, ne znam, neku pjesmu. Sad je bio ovdje, pričao o tebi. Znaš, morala sam deaktivirati Instagram. Da se sklonim od toga. A ovo mi je bilo najbolje mjesto gdje se mogu potpuno skloniti od svega toga, razumiješ? I opet, koliko god da sam daleko otišla, džaba. Ne možeš. Češ da uđemo unutra? Ma ja ću se vratiti sad malo nazad. Ja ne mogu više. Noge me ubiš. Koliko je sat uopće, znaš, jesi gledao? Nešto oko tri. Oko tri, a? Vratit ću se nazad, malo još da popijem nešto i... pokupim ove malu hranicu i idem u hotel. Ja spavam večeras u hotelu. Šta ću to? Da se otuširam. A čujem da si našao neku novu? Si našao neku novu djevojku? Ko ti to rekao? Šta ko mi je rekao? Rekla mi Tara, bre. Otkud ona zna? Pa rekla mi. Okej. Kako ono to može da znaš? Pa rekla mi još, i Luna zna isto. A? I Luna zna isto. Okej. Sorry. Izvini, nisam znala. Ništa, nema vesi. Joj, prosto. A vidi, znaš šta? Mislao sam da se... Prođe sve u životu, znaš. Jer čovjek samo treba jednostavno da kaže, teram dalje. I onda najđeš opet na nešto dobro i... Nadam se da će ovog puta biti baš dobro, a do kraja. Pa da ti kažem nešto... Ja osjećam moćno, jadna ti je moja moć, nemoćna sam dok postojiš, ranilo me ti sanji, a samo se ti brojiš. Ti je moja moć, aj pivaj. Život i jadan u vatri gori svaku noć, a krevet mi ko nož hladan. Ali nema, sve sam znala. Sam ime dala, Bogu se zarekla i nisam poklekla. Zbog toga se danonoćno ja osjećam moćno. Jadna ti je moja moć, nemoćna sam dok postojiš. Ranilo me tri sanji, a samo se ti brojiš. Jadna ti je moja moć. Kada mi je život jadan, u vatri gorim svaku.